No i kažu da je ova 2014. godina čudna bila. Više negative nego pozitive, ali vidjet ćemo šta nas to očekuje u 2015. Mada svi onako držimo palčeve da će pozitiva da preovladava u 2015. Zato je CC i tu, jel da? I brojni političari već najavljaju da će kao 2015. biti teška, ali... Nemoj mi to pominjati uopšte! Ali mi se ne predajemo, nego ćemo biti ovako više pozitivni i saznati od naše... I da se bavimo pravim stvarima, onima koje nas zaista predstavljaju na pravi način. Naravno, to je važno. Da, kultura, umetnost, sport... I sve lepe stvari, da. Upravo tako. Svetlana Stojanović, astrolog, je sa nama, pa će nam reći šta nas to čeka za... Zdravo i dobrodošli. Dobrodošli. Zdravo, bolje vas našla. Pa ono što je karakteristično za 2015. godinu, u nekim segmentima se ne razlikuje mnogo od 2014. ali zato napravili smo jedan značajan korak napred, što je jako bitno. Makar malo, ali krenuće. Mi smo sada generalno u jednoj fazi transformacija. Znači, ta transformacija zahteva od nas promene kako unutrašnje, tako i spoljašnje. Znači, mi prvo moramo promeniti svest o tome šta je dobro, šta nije dobro. To smo malo zaglavili, čini mi se, poslednjih godina. Da, sada smo u jednoj situaciji gde jednostavno moramo uzeti iz prošlosti samo ono što je pozitivno, ono što je negativno, valja odstraniti negde u neki kutak i krenuti dalje. Da li je to moguće da se izborimo možda sa tim nekim stvarima? To je proces koji dugo traje, da, pa moguće je, na pragu smo toga. Teško je, ali... Trebalo bi već 2018. period od 2018. do 2020. da bude vrlo značajan za nas i vrlo plodonosan za nas, a do tada mi nismo u gubitku, već samo hrabro, može se reći, vrlo hrabro grabimo napred, što mi smo po hrabrosti poznati i po upornosti, tako da, s obzirom da smo u znaku jarca cela Srbija, pa i Balkan, tako da nas taj jarac uvek vuče ka tome da mi neki svoj cilj, uvek svoj cilj i ostvarimo. To je gledano u globalu. To je u globalu, a gledano po znakovima, kako stvari stoje. Da, sad ćemo i redom reći koji znak šta čeka. Ako se oslonimo na natalnu kartu, na natalne horoskope, na horoskope pojedinaca, morala bih da kažem da je Jupiter kroz prvu polovinu godine još uvek u znaku lava. Međutim, kroz drugu polovinu godine 2015. i prva polovina 2016. je znak device. Pa bi ja ipak više pažnje posvetila znaku device, jer smo tokom 2014. godine vrlo često pričali o Jupiteru u lavu. Tako da, znači, ako uzmemo u obzir tamo period od aprila, maja, pa nadalje, kada će Jupiter biti u devici duže vremena, to mu dođe sada, ono, kao proleće počinje i tu... Pa se menje vreme stvari, da. Letnji period već se učvršćuje Jupiter u devici i tako će biti kroz drugu polovinu godine. Kažem jedan da je ovo dobar 2016. I ako uzmemo to u obzir, ja ću ipak da... Znači, ovo sve što budem govorila odnosit će se na taj period godine. Ali globalno za sve ili samo za device? Ne, globalno za sve. Na osnovu toga se izgrađuje i znamo već da je Saturn napustio sazvežđe Škorpiona najzad i da je ušao u sazvežđe Strelca. I to je nešto malo bolje, da? Pa, recimo, ako uzmemo u obzir Strelčev optimizam i potrebu da sve reše osmehom, onda je to bolje. Škorpije je ipak i suviše mračno i suviše sklonan negativnim mislima, pa je onda Saturn bio tu, onako osjećao se prosto bolje. U Strelcu se Saturn ne osjeća nešto dobro, on ipak vlada znakom jarca, ali Strelac svojim optimističkim pogledom na svet može u Saturnu da pobudi one pozitivne strane. A da ublaži one negativne. Tako dalje. Da. Znači, znamo da je Saturn u Strelcu i znamo da će Jupiter biti u znaku device i to je važno da se formira onako jedna prognoza za naredni period. Shodno tome, znači moram da kažem da sve ovo što budem govorila odnosi se na znak, ali se prvenstveno odnosi na podznak. Znači svako ko ima podznak, a nije podznak mu nije isti kao i znak, trebalo bi da obrati pažnju i svome podznaku, jer od podznaka se formiraju vrhovi kuća. Da, da tu utiče možda i ovo sve što budem govorila, ja ću reći znak ovan i tako dalje, ali se uvek odnosi prvenstveno ne samo na ovnove, nego na prvom mestu, na sve one, bez obzira kom znaku pripadali, na sve one koji imaju podznak u tom znaku. Ali pre nego što počneš znak po znak, da nas upućuješ u te stvari koje nas očekuju od aprila i maja, da li
Jupiter, pošto je to tvoja i moja planeta, strelačka, je li? Da. Pozitiva. Vlada i ribama, ali kao suvladar. Aha, to neću uopšte sad da uzimam ovdje. To je dodatno. Za device se zna da su jako precizne, da su perfekcionisti i da umeju da budu... Sklonost analizi, detaljisanje. Tako je, vrlo analitični. Vrlo. I strogi možda za neke stvari, ili tako? Da. Vrlo strogi prema sebi i prema drugima. Da li ta kombinacija može, recimo, da nas globalno dovede u red? I disciplinu, naravno. To? Naravno. Da, analitički pristupom o nekim važnim stvarima? Da, kada se to gleda kroz horarnu ili mundalnu astrologiju, onda da. I već prosto rad, red i disciplina biće nešto vrlo značajno za nas, jer ćemo shvatiti da bez toga nema napretka. A Jupiter s druge strane daje pozitivu u tom kontekstu? On daje širenje. Znači, Jupiter jeste pozitivna planeta, planeta dobrotvor i daje širenje. Međutim, ako smo okruženi negativnim aspektima, ako negativno gledamo na sve što nas okružuje, ako... prosto propuštamo mogućnosti koje nam se pružaju, onda imamo taj neki prazan hod, naravno, jer mi smo negde kovači svoje sreće. Planete nam samo daju mogućnosti, pa je onda to ono uzmi ili ostavi. U slučaju da je puno toga negativnog oko nas, a mi ne želimo da to rešimo, naravno da će Jupiter dati širenje, ali će to širenje biti u negativnom sferi. A da li će ovaj period dok je Jupiter u devici da bude dobar, recimo, za znakove devica strelac ili strelac devica? Pa Jupiter u devici će biti dobar za sve zemljane znakove. Znači, za sve zemljane znakove će biti dobar i vodene. Idem da naš narodni gost vrlo pažljivo sluša s obzirom da je u znaku device. Morala sam da kažem, izvini. Jasno. Drugo nismo otkrili šta je. Dobro, meni je poznat device, tako o devicama mogu dosta toga da kažem. I prosto ih poznajem. Da. Zbog tog svog poznaka. Ono što je važno reći, šta je to ono što će obeležiti recimo svaki znak u nekom narednom periodu, da kažem eto tako nešto u kratkim crtama, to je za znak ovna rad, red, obaveze. To je ono što prosto će imati osjećaj da rade više nego obično, moraju da vode računa o premoru, zamoru. Mnogi od njih imaće problema kada je u pitanju glavobolje ili problemi sa vidom. Znači, posebno se to odnosi na one koji imaju poznaku ovnu ili na sve one koji imaju Mars na ascendentu. Oni koji imaju Mars na ascendentu mogu imati neke sitnije povrede, recimo. Ništa to nije tako ozbiljno. Jako je dobro, recimo, svi oni ovnovi, odnosno oni koji imaju poznaku ovnu, koji budu želeli da menjaju posao ili se bave nekim privatnim poslom koji pokazuje neki vid uslužne delatnosti, to je jako dobar period. Bikovima je ovo godina za ljubav, znači svi koji imaju poznak u biku, ovo im je jako dobar period za ljubav, emotivna pitanja. Šta to znači? To znači da će doći do tog širenja. Zbog Jupitera doći će do širenja. Svi oni koji su u stabilnoj vezi moći će da planiraju potomstvo i moći će da dobiju dete. Znači, to im je godina širenja, godina blagostanja. E sada, ako su u ovoj godini imali problema, a žele da ga reše, ali ništa ne rade po tom pitanju, onda ih Jupiter upozorava da mali problem može postati veći. Znači, sva pitanja ljubavi su bikovima na prvom mestu. Dalje, kad idemo, sledeći znak je znak blizanaca. Blizanci nešto nisu kućni tipovi. Blizanci prosto su ljudi koji su okrenuti drugim ljudima u stalnom kretanju, komunikacijama i tako dalje. Vrlo intelektualni. Teško ih je zadržati kod kuće ukoliko stvarno to ne moraju. Nisu tradicionalisti po svaku cenu, ali ova godina će biti obeležena nekim njihovim promenama koji se tiču kuće, doma, porodice. Mnogi od njih će se ili seliti, renovirati svoj stambeni prostor ili iz nekog razloga, možda zbog prirode posla, mnogo češće boraviti kod kuće nego što je inače to njihova priroda. Malo neobičajeno. Da, i što u stvari sada trenutno planiraju. Ali kuća, dom i porodica su vrlo... Mnogi od njih će imati obaveze zbog jednog roditelja, na primjer, ili zbog rešavanja nekih pitanja koje imaju veze sa nekretninama. Dalje, znak raka. Rak je po svemu sudeći vrlo tradicionalan, kućni tip, dom, porodica, ali ovo im je vreme kada će malo više pažnje posvećivati i ljudima oko sebe.
To se odnosi na ljude iz okruženja, ali na prvom mestu se odnosi na poboljšanje odnosa, uspostavljanje nekih novih odnosa sa svojim rođacima, braćom ili sestrama. Na to treba obratiti pažnju. Vrlo često će biti, kao što smo rekli, razlika, blizanac sedi kod kuće, inače se kreće. E, tako je sad. Da. Rak koji uvek odabira kuću kao nešto najprijatnije okruženje, sada će poželjeti da kroz neka kraća putovanja, komunikacije, negde obogati svoj unutrašnji život s jedne strane, a s druge strane poslovnost će ga terati, uslovno rečeno, da on ima česte kontakte sa ljudima koji su i van njegovog mesta boravka. Ono što je dobro za lavove, ono što je dobro recimo za lavove kroz drugu polovinu godine, sad su oni do prve polovine godine, lavovi su imali osjećaj da dobijaju na kilaži, jer su im se uvećavali apetiti. Od druge polovine godine puno pažnje će posvećivati svojim talentima, pokazivat će svoje talente i te svoje talente će drugi ljudi moći lakše da prepoznaju u odnosu na prethodni period. Tako da je lavovima jako dobra godina za zaradom, odnosno imaće mogućnosti da zarade više nego obično. Da, dokazivaće se u nekom poslu. Pa to je ono kad kao, pa dobro, ja sam tražio posao, ali ne po svaku cenu, ali eto tako imam ponudu za određeni posao. Puno puta lav neće morati nešto puno da se angažuje da bi do nekog posla došao. Lagano će. Jednostavno će se stvari same nametati od sebe i to je nešto što će njemu jako da prija. Ovo se posebno odnosi na one lavove koji su ekstra talentovani. Svi njihovi talenti moći će da dođu do potpunog izražaja. Šta će raditi devica, pošto to sledeći znak? Device, to je ono. Znači, devica vodi dosta računa o svom fizičkom izgledu, tako da će im to ovaj put biti jako važno. Device pokazuju... Device su uvek... Kada posmatramo devicu, ona je uvek skladno odevena, sa skladnom frizurom i neupadljiva. Ali od druge polovine godine imaće potrebu da malo istakne sebe u tom nekom fizičkom pogledu. I to je ono što prosto će malo više podsjećati na znak strelca, recimo. I ono što je jako važno, device su skromne, a kroz ovu godinu pokazivaće onu drugu svoju stranu koja je malo poznata, tako da će moći... A to je? Pa jednostavno će bez ustručavanja pričati o svojim talentima, o svojim kvalitetima i neće se stiditi toga. Biće možda malo slobodnije, otvorenije. Biće slobodnija i prosto neće puno pažnje posvećivati tome šta drugi ljudi kažu. Šta će raditi vaga? Kažu. Kada govorimo o vagama, kroz drugu polovinu godine, one su u jednoj fazi priprema. Znači, prosto će znati da treba vremena da bi postigle neki svoj cilj, da bi se potpuno otvorile. Strpljenje. Ovo važi samo za one vage i one koji imaju poznak u vagi, a bave se javnim poslom. Ali svi oni koji se bave privatnim poslom, rade nešto s one strane, što bi se reklo. Nešto nelegalno. Ne, nije javnost, nije kao ova strana kamera, nego iza kamere, uslovno rečeno. Da, pritajeni poslovi, da. Nego to su poslovi samostalni, recimo slikanje, pisanje, režija, umetnost, svi vidovi umetnosti, svi vidovi gde je vaga sam svoj gazda. Sve vage koje se bave tako nekim poslom, onda je to godina za njih. Znači, samo oni koji se bave javnim poslom, pred očima su kamera ili drugih ljudi ili neka institucija koja je javna, oni imaju mali zastoj. Mogu da uspeju upravo u tom periodu. Da, ali imaju zastoj, vreme čekanja je za njih, recimo. Škorpionima je ovo godina iznenađenja, odnosno druga polovina godine. Oni će shvatiti da nisu kovači svoje sreće, da postoji neko nešto, neka situacija, neka okolnost, da nisu oni jedina sama za sebe, nego da su sastavni deo celine i da moraju da se povinuju određenim okolnostima, pa će škorpioni morati da se oslone kroz razne okolnosti. Hoće li da nauče timsko funkcionisanje? Sve zavisi od toga kako će oni te okolnosti koje im budu dolazile, kako će oni gledati na njih.
ukoliko budu svesni da je pitanje trenutka u ovom momentu važno i da moramo raditi onako kakve su okolnosti, ukoliko to budu shvatili, bit će okej. Ukoliko se budu držali nekog svog smera, onda će doći do iznenađenja, jer je ovo inače za njih vreme iznenađenja, ali ta iznenađenja će vrlo često biti neprijatnija. Strelac je sledeći. Strelac, kada govorimo o strelcu, ovo im je jako dobra godina za posebno oni koji imaju poznake u strelcu, za uspeh u poslu. Znači, karijera, poslovnost, imaće osjećaj da dostižu neki svoj maksimum, da se dobro osjećaju u svemu tome i da im to jako prija. I posebno, znači, oni koji imaju od 15. stepena strelca na ascendentu, naredni period je odličan za njih. Znak jarca, kada govorimo o njima, oni su inače karijeristi, inače su okrenuti poslu, poslovnim aktivnostima, ali ova godina im je dobra za sve vidove putovanja, odnosno sve vidove kontakta sa osobama koje žive van naše zemlje. Ili su to putovanje ili su kontakti. Sad u ovom momentu ne znamo da li jarac putuje ili dočekuje nekog s puta, ali izraženiji kontakti s inostranstvom. Svi oni jarčevi, odnosno oni koji imaju poznak u jarcu, a žele neku diplomu, bilo bi odlično da do nje dođu već tamo od maja, juna. Jer je to idealno vreme, što znači da će najlakše savladati gradivo i da je to jednostavno pravo vreme za takav jedan duhovni razvoj. Vodolija, pretpostavljam. I kada govorimo o Vodoliji, onda moramo uzeti u obzir da su oni u stvari vrlo slobodni i da Vodoliju ne smemo sputavati, da Vodolija voli sve ljude, voli ceo svet, dobro je u organizacijama, dobro je u humanitarnom radu. A kroz ovu godinu morat će da se posvećuje nekim prizemnim stvarima tipa rešavanja nekretnine ili nekog nasledstva i posle duže vremena Vodolije će shvatiti da moraju nešto da menjaju suštinski, dubinski kod sebe i da će samo na taj način moći onako potpuno novi da krenu dalje. Breme prošlosti, u svakom pogledu breme prošlosti, što na emotivnom planu, što porodično, poslovno, breme prošlosti je nešto što im smeta ovog momenta i morat će da prosto naprave neki vid rezova. Preokreta i ribe su poslednje. Da. I moram da kažem, vezano za Vodolije, da vode računa o cirkulaciji, inače im je cirkulacija slaba. Zakrčenje krvnih sudova, cirkulacija. I kada govorimo o znaku riba, onda moram, ako uzmemo u obzir da je riba suprotni znak device, onda je jasno da svi koji imaju poznak u ribama su na dobrom putu da reše neke stvari koje povezujemo sa partnerstvom, bez obzira da li je reč o poslovnom ili bračnom partnerstvu. To je vreme za ugovore, zvanične papire, dokumentacije i znači za sve vidove partnerstva. Tako da oni koji imaju partnera najverovatnije će stupiti u brak. Ako problem u braku postoji, ova godina ih upozorava da s ovako postavljenim Jupiterom može doći do razvoda. Znači, ukoliko ne žele razvod, vredi raditi na partnerskim odnosima i na partnerstvu uopšte. Da, gledajući ovako, neće biti tako onda možda loša godina. Pa neće biti loša, mislim, mi smo toliko generalno gledano zaista srećne ruke. Jer ovo što smo mi godinama izdržavali, niko ne bi. I probleme trpeli. Ali niko ne bi. Mi, eto tako, to prođe godina, mi joj se lepo zahvalimo, s optimizmom gledamo napred. Ona tamo bude nekad bolja, nekad gora. Ali to je možda i bolje tako, boriti se i sa pozitivnom energijom. Mi imamo generalno jedan zdrav pristup životu. I to je ono što drži ne samo nas, nego uopšte ljude na Balkanu. A ono što nama ne valja generalno, to je ona karakteristika jarca. Upornost po svaku cenu. Tradicionalnost, tradicionalizam po svaku cenu. A nema, ništa nije po svaku cenu. Sve se menja. Moramo da promenimo neke stvari. Sve se menja iz dana u dan i mi kao ličnosti postajemo drugačiji. Znači, prosto onog momenta kad budemo
menjali svest o sebi i o drugima, promenit ćemo mnogo toga i u našim životima. Da li, kada malo obratimo pažnju na sebe, ono što mene baš zanima za 2015. godinu je kako stvari stoje što se tiče važnih stvari i nekih činitelja koji nas opisuju, a to je upravo ono što sam rekla, sport, kultura, obrazovanje, nešto što... Ono što je važno, recimo, pitanje nataliteta je jako važno za naš naredni period. To je pitanje koje se inače provlači godinama, koja je došla do... Radit ćemo nešto po tom pitanju vrlo značajno. Najverovatnije se to na prvo mesto odnosi na zakon i na prosto stimulacije porodica da imaju više dece. Jer ako uzmemo u obzir da je Srbija jarac pod znakom u biku, a bik... Ova mu je godina za ljubav, decu, kulturu, sport, uživanja. Tako da pružit će se puno mogućnosti da mi pokažemo i svoje kvalitete, da povećamo natalitet i da vezano za sport, i umetnost, da u tom jednom... Onda možemo, da. Znači segmentu života imamo uspeha. Pa mi želimo svima novu godinu da bude onako kako treba i neka i sami možda učestvuju u nekim stvarima, ako mogu da utiču makar na to. Pa koliko možemo sami da delujemo? Nama astrologija daje mogućnost. Od nas zavisi da li ćemo mi neku mogućnost prihvatiti ili ne. Šta ćemo odabrati? Ali ako propustimo neku šansu, to ne znači da će nam se ta ista šansa pružiti ili slična pružiti već sledeći mesec, nego recimo za neke situacije treba proći i po 12 godina. Da, nekada ne shvatamo. Da, interesanta će priča biti... To su te propuštene šanse. Da, interesanta priča će biti, s obzirom da je ovo poslednja emisija u ovoj godini, rečeno je to šta je rečeno, jer tako vidjet ćemo šta će se dešavati u 2015. ali do sredine januara, kada nas očekuje naravno i Srpska nova godina, još ćemo mi popričati o pojedinim segmentima koji su, čini mi se, važni za svakoga od nas. Da, da. Možemo više da se posvetimo nekim detaljima. Lepo provedite praznike pa ćemo se vidjeti ponovo. Također i ovo bi iskoristila ovu priliku da svim gledaocima poželim srećnu novu 2015. da budu lepi i nasmejani, puni optimizma kao i do sada, jer je svima nama to ipak najviše potrebno. Najpotrebnije, jer iz tog optimističkog stava dolazi i do optimističkih ideje i samim tim do realizacije. I ne smemo zaboraviti onu jednu poslovicu koja kaže slutnja je prvi znak nesreće. Znači, što više slutimo, na boljem smo putu, prosto sebe energetski sputavamo. Energetski toliko iscrpimo da prosto čekamo da nam se nešto negativno desi. A nema potrebe za tim. I sami utičemo na loš. Dostavilo, da. Hvala ti puno. Hvala vama. Svake godine u ovo neko vreme se nadamo da će naredna godina biti sjajna, da će biti mnogo bolja, da će nam doneti te neke dugo očekivane pozitivne stvari. Hajde neka 2015. zaista to bude. Po ovakvom astrološkom jednom detaljnom kazivanju, red je da se malo svi potrudimo, da izađemo na svetlost dana i optimistički zaista uradimo nešto i pogledamo u tu neku 2015. koja će nam doneti dobre stvari. Naravno, na mnoge stvari možemo i na svu sreću da utičemo sami, tako da budite, kako kažu, kovači svoje sreće i nećete sigurno pogrešiti. Kraća muzička pauza, a onda nas očekuju novi gosti.